Sina i Svetoga Duha. Amen. Draga braćo i sestre, u današnji nedeljni vaskršni dan opet nas je Gospod obradovao jednom svojom velikom blagovešću, jednom svojom premudrom pričom i velikim svojim delom, isceljenjem ove zgrčene i pogorene žene koja je 18 godina tako bolovala. Jer svaka njegova reč i svako njegovo delo jeste jedna velika blagovest svima nama ovde na zemlji i svi iz tih reči trebamo da što više pokupimo onog meda nebeskoga, blagodati Duha Svetoga koje se daje nama kroz njih i kojim nas On nas vaskrsava iz svake nemoći, duha i tela. Jer ako budemo bili iskreni prema samima sebi, zaista prepoznaćemo se u ovoj zgrčenoj ženi. Jer ova zgrčena žena koja je 18 godina bolovala, nije zgrčena bila samo zbog toga što je to telom bila pogorena, nego je verovatno, kako kaže sveti Teofilak Ohridski, nešto i pogrešilo u svom životu jer beše žena. I nigde se ne kaže da je ona rođena takva. Nego verovatno se nešto desilo u njenom životu, neki grijeh. A grijeh je ono što nas duhovno ponižava pred Bogom i grči nas i okreće ka zemlji i zemaljskim stvarima i zemaljskim grijesima i odvaja od jedinstva koje je spasonosno jedinstva sa Bogom. I zato svako od nas, ako bude bio iskren, negde će dublje naći sebe u ovoj zgrčenoj ženi, jer svi smo dosta često duhom zgrčeni i činimo grehe tako što se više obraćamo i saginjemo ka zemlji i zemaljskim stvarima i tvarima i prolaznosti ovoga sveta nego prema onome što je nebesko. Kaže se u vreme ono, učaše Isus u jednoj sinagogi subotom. Subota jeste bila dan da se ljudi posebno uče zakonu Božijem i da se okupljaju u sinagogi. Ali on je došao na ovaj svet da pokaže suštinu zakona Božijega na delu. Da ovo ne bude samo neko mrtvo slovo na papiru ili umrtvljeno raznim izmišljotinama ljudskim, kao što su Jevreji dosta toga dodavali u zakon i potpuno mu menjali smisao. On je došao da sve zapovesti Božije ispuni u onom najdubljem smislu i da objasni ljudima šta znači zaista slediti ih. I kaže, gle, beše onda žena koja imađeše duha nemoći 18 godina. To jest, pod ovom ženom, draga braće i sestre, ne moramo podrazumevati samo nju, mada je ovo bila zaista konkretna žena, nego možemo podrazumevati čitav rod ljudski i svakoga čoveka od nas, jer svi smo od Adama i od Eve. A pogotovo stari Izrael, jer je bio pogoren u onome što se zove robovanje bukvi ili slovu zakona, a ne smislu zakona. I izvitoperenju onoga što je Bog dao kroz Mojsija. I može se slobodno reći da je to bila i ona opšta raslabljenost svih nas, od Adama i Eve do današnjega dana. Ono što mi nasleđujemo, što se zove truležnost i oblačenje u kožne haljine. Jer kada Adam i Eva se grešiše, oni se duhom zguriše. To je greh prodre u njihovo biće i oni postadoše nagi, to je uvideše da su lišeni one njihove svetlosti, lepote i krasote. I običaj i Bog kaže u kožne haljine, to je su truležnost, mada je čovek još u staro vreme od premudrog Solomona bio učen da čovek jeste za netruležnost i sazdanje kao slika njegove večne svetlosti i večne lepote. Znači, pod svakim čovekom može da se računa ova zgrčena žena, jer gle, kažu sveti oci, svako od nas više teži grehu nego dobro, još od malena. Nekako kao da smo zgrčeni. A ono što nas ispravlja pred Bogom jeste pre svega ljubav Božija, milost Božija neizmerna, koja je došla da spase svakog od nas iz njegove zgrčenosti, iz njegove neslobode, iz njegove patnje, njegovog mraka i okrenutosti zemlje. Pod 18 godina sveti oci podrazumevaju jednu veliku tajnu. Šta je to sve 18 godina, kaže pre svega sveti Teofilak Ohridski. Kaže da su Jevreji pogazili onaj zakon Božiji koji ima 10, znači svojih zapovesti.
i opšte ga nisu ispunjavali u njihovom duhovnom smislu, nego su hodili po željama srca svojih i više su gradili na zemlju nego na nebu. Ali nedostaje još 8 da bi došlo do 18. Do tog broja koji je ovde neslučajno naveden. Sveti Teofila Kohridski kaže, a osmica je osmi dan, to je svečnost, u kojoj svaki čovek, jer njegovo ime znači čelovjek, čelan okrenut u večnost. Treba zaista da bude takav, jer samo će tako i moći ispuniti tih 10 zapovesti Božih, ako non stop svojim umom, svojim srcem, svojim čelom, svojim bićem, budem okrenut gore, kako kaže i se i na liturgiji, gore imajemo srca, našu misao, da ne budemo privezani za zemlju. No, ima to jedno drugo značenje, koje sam našao kod jednog drugog svetog oca, jer interesantno je kako su sveti oci to bogato tumačili. Jedan drugi sveti otac, sveti Jovan Zlatousti, govori da to znači jednu drugu tajnu. Gle, kaže, a to ponavlja i sveti Filaret Moskovski, još mnogi drugi sveti oci. U 10. dan je jagnje, a on je jagnje Božje, kako kaže današnji evanđelje. Gle, jagnje Božje, kaže sveti Jovan Krstitelj, apostol Andreju, koga danas slavimo. On je to jagnje Božje koje sebe prinulo za žrtvu pomirenja. A to staro jagnje, starozavetno, jevrejsko, koje su oni klali u 10 dana starosti. A obrezivali su svoju decu u 8. dan. To jest, taj 8. dan, to obrezivanje, bilo samo praslika krštenja. Da se čovjek obreže svega onoga i udalje od svega onoga što je zlo i od one truležnosti koje je nasledio od Adama i Eve i onog stremljenju, više stremljenju ka zlu nego ka dobru. U grubost ovog našeg veštaštva koje smo tako dobili zbog pada Adama i Eve, koje je podložno bolestima, stradanjima, na kraju krajeva i smrti. Iako opet saberemo ta dva broja, 10. dan u koje je jagnje Božije, to je uzimano kao simbol one žrtve na krstu, na Golgoti koji je on prineo za nas. Iako saberemo tih 8 dana, to jest svetu tajnu krštenja koja je nama data, jer su se nekada Jevreji 8. dan obrezivali, opet ćemo doći do tajanstvenosti tog broja 18. Znači, ovo se ne odnosi samo na ovu konkretnu ženu koja je zaista postojala, nego na svakoga od nas, u svakome pogledu. No, to ne znači ni samo to. Ima i treće tumačenje ovog broja 18. Sinoć sam baš čitao i našao kod jednog trećeg svetog oca. On kaže ovako, 18 označava još nešto sasvim drugačije. Naime, posredstvom zgrčene žene označava se duša koja je sva tri dela duše, to je umni, osjećajni i voljni, privezala za čulni materijalni svet, to je zgrčila se ka zemlji. Znajući da je sav vidljivi i čulni svet priveden u postajanje, kaže, za 6 dana, sveti Maksim, ispovednik veliki, onda ćemo dobiti cifru 18, ali kad pomnožimo 3 i 6, dobit ćemo 18. To jest, pod ovom ženom se podrazumova čitavo čovečanstvo koje čitavu svoju dušu, nažalost, više okrenulo ka zlu, i svoj umni, i svoj osjećajni, i svoj voljni deo, okrenuši cifri broj 6, a 6 je simbol stvaranja ovog materijalnog sveta, više materiji nego osmici koja je simbol večnosti. I u jednoj kratkoj priči u suštini naći ćemo toliko mudrosti da zaista se čovek može toliko napajati tim rečima i stalno ih istraživati i nešto novo doznati. I kaže, ne mogaše se uspraviti, što opet govori o tome da ne može čovek sam sebe uspraviti, ne može čovek sam sebe spasiti. Nije čovek posle pada i Eve uopšte sposoban da sam sebe iz grčanog položaja ponovo podigne u položaj uspravnosti i hođenja po zapovestima Božim. Nego mu je potreban Bog, a došao je Bog, Gospod Isus Hristos, Sin Boži, postao jedan od nas i dao nam sve u svetoj crkvi njegovoj, i svetu tajnu krštenja, i svetu tajnu miropomazanja, i svetu tajnu ispovesti, i svetu tajnu pričešća, i svetu tajnu braka, i svetu tajnu monaštva, ako hoćete, i monaštvo je svetu tajnu, i svetu tajnu sveštenstva, i druge svete tajne, koje on nas oblagodaćuje u ovom svetu,
i dao nam sile da svakom trenutku, ako smo u zajednici sa njim, hitamo iz jedne vrline u drugu vrlinu i da se tako milošću Božijom, ljubavlju Božijom preobražavamo i postajemo nova tvar i novi narod, narod nebeski, novi Izrael. A kada je vide, kaže Isus, prizvaje i reče, kao što svakog od nas priziva, kad nas vidi da smo zgrčeni u tom zgrčenom položaju i kad nas vidi da se trudimo da se popravimo i da iz tog zgrčenog položaja duše se ustrajimo. A samim tim što je ova žena bila u taj subotni dan u sinagogi, ona je pokazala da ona želi da dođe do spasenja i da želi da se oslobodi tog neduga i da sluša reč Božiju i shvata smisao, večni smisao naših postaje na zemlji. Neće se Bog na neki način nikoga nas dotaći na silu, nego će svako pokucati tiho na vrata našeg srca, da mi otvorimo sa druge strane. Svakog će od nas pozvati kroz svoju savest, a da ćemo se mi odazvati, to je potpuno druga stvar. Ova žena se odazvala, samim svojim životom je to pokazala. I on odmah kaže njoj, ženo, oslobođena si od nemoći svoje. On ima vlast da oslobađa od greha, da oprašta grehe, da vaskrsava mrtve, ne samo telesno, nego i duhovno. On je sam Bog i stavi na nju ruke i odmah se uspravi i slavljaše Boga. To jest pokazuje nam Bog da je njegovo telo životvorno i puno sile i energije, to jest dejstva. Nije samo njegova reč, nego njegovo telo životvorno i mi se njime pričešćujemo i njegovom krvlju u svetoj tajni Evharistije, u svetoj tajni pričešća. I kaže, uspravi se čovek kada se dotakne Bog, pre svega kad on počne se kaje, kad počne se ispravlja u svom ličnom životu, pa još kad se ispovedi, koliko se čovek ispravio. Pa onda još kad se pričesti, evo novog čoveka, evo potpuno novog čoveka, evo većeg vaskrsenja od bilo kakvog vaskrsenja ovako vidljivog, a to je vaskrsenje duha, duše, vaskrsenje našeg unutrašnjeg bića. I ona zna šta treba da radi i kaže, uspravi se i ne zaboravi na Boga, nego slavljaše Boga. Naše je da u ovom svetu slavimo Boga kao što ga slave anđeli koji neprestano govore svet si, svet, svet. Svet je svet, svet, Gospod Savot. Puno je nebo i zemlja, slave njegove. Ali ne bi ovaj svet bio tako jednostavan, jer ovo je arena borbe i bitke neprestane. Nažalost, stareši na sinagogi, onaj koji treba da bude upravo učitelj zakona, onaj koji treba da da primer i ovoj ženi, onaj koji je prvi treba da se obraduje, jer gled, tu je jedna njegova sestra, kći Avramova, kako kaže lepo Hristos ovde, podsjećujući starešinu koga je on prezreo. Ne samo svoju sunarodnicu koja je kći Avramova, nego je ono koja dolazi u sinagogu, koja veruje Mojsejevom zakonu. Ali đavo je ispunio njegovo srce i on je, jako je uspravom bio telom, on je bio zguran i zgrčen svojim duhom, pre svega njegovom zavišću prema samom Gospodu Isusu Hristu, kako je on to lečio, a nije taj si starešina sinagoge. Pa onda nalazi izgovor, to je đavo kroz njega govori. Pun zavisti, pun zlobe taj čovek i kaže bezumnu rečenicu, kako samo bezumnik može i reći kada je daleko od Boga i daleko od blagodati Božije. Kaže, šest je dana koje treba raditi, u ove dakle dane dolazite ste, se lečite, a ne u dan subotni. Kakvo nečovako ljublje, kakva mržnja, kakva zavis, kakvo slepilo, kakvo zlo jednog čoveka, brate, to možemo i danas vidjeti. I mi smo nekad slični ovde. Čim smo negde zapali u neko farisejstvo, neko spoljašnje služenje Bogu, mi smo negde slični, uvek tako. Kad nešto se pidlačimo oko tamo nekih nepotrebnih stvari koje nema nikakvu težinu pred Bogom, a kada, kažemo, gutamo kamile, a cedimo komarce. Slični smo ovom starešini sinagoge, ali ovaj pokazuje strašnu, strašnu mržnju i zavist. Umesto da se obraduje. Ali Hristos ga razobličava kontrapitanjem. Dosta puta je on dolazi u takvu situaciju da ga ljudi nešto ispituju, da ga nađu u reči, da ga tobož optuže da on ne zna zakon. Da je on varalice. Sina Božijega koji je postao čovjek hoće da proglase varalice. Ali on odgovara kontrapitanjem. A Gospod mu reče licemeru. Zaista nema ništa gore licemernije nego kad čovjek ovako bezumno govori kao i starešina sinagoge. Svaki od vas, kaže, da li odrešuje
u subotu svoga vola i magarca od jasala, pa ga odvede da ga napoji. A ovog čija Avramoju koju sveza ne čovek nekakom, u nekakom užetom, u nekoj štali kao što zavezuje životinje, nego sam satana čovekom mrzac od iskoni, 18 godina ne trebaš li odresiti ovaj dan subotni. Vidjet ćemo dosta puta i mi kažemo ne valja ovo nedelju, ne valja ovo nedelju, kada smo zaokupljeni logikom ljudskog uma, kada nemamo slobodu u Bogu, kada se Bogu ne molimo istrajno preko dana, onda smo zgrčeni, sve smo nešto, pa valja se, pa ne valja se, aman čoveče, prodiši molitvom, prodiši ljubavlju i druženjem sa Bogom, daj upoznaj ga ovo što kaže sveti apostol, što kaže svetom apostolu Andreju, dođi i vidi, ili što kaže sam Andrej Natanaelu, dođi i vidi, upoznaj Gospoda, druži se s njim, nemoj samo logički pristupati, to je vrlo klizav teren. Svako ko logički bude pristupao zakonu Božijem, propašće. Jer on je iznad svake logike i on se shvata samo Duhom Svetim. Životom se shvata, ljubavlju se shvata, milošću se shvata. Poklonom od Boga se shvata. Ne može drugačije da se shvati. I on, taj bezumnik, se pokazao da u suštini više poštuje i više voli životinje nego kćer Avramu, krunu svih stvorenja, ljudsko biće koje tu pati. Spoj neba i zemlje, duhovnog i materijalnog sveta, čoveka, sestru njegove, svi smo braća i sestre na ovoj zemlji. I kada mu je to pitanje postavio, naravno, starešina nije imao nikakvog odgovora, kao što niko od nas nema odgovora kada nešto zgreši, pa onda pokušava da se izvadi, pa kad dođe do savesti, pa ga savest fino razobliči, pa on samo začuti ako ima smirenje, pa se zaustavi na tome i počne se moli Bogu i da traži Bogu opraštaj. A ne da ratuje i huli protiv Duha Svetoga i protiv Gospoda, kao što je hulio ovaj starešina sinagoge. I dok on ovo govoraše, stiđahu se svi koji mu se protivljahu, a sam narod radovaše se. Narod se radovao, kao što se vas da raduje, narod koji dolazi u hram, čim vidi nešto dobro, nešto pozitivno, nešto sveto, nešto čestito, nešto što mu greje srce, on se raduje. Samo zlobni ljudi, nažalost, dosta puta, od kojih se najmanje očekuje, mogu da se ne raduju takvom velikom isceljenju, takoj velikoj radosti kada jedan brat ili jedna sestra progleda, ili kad se neko zgrčen sav u svom grehu uspravi i postane istinski pravi čelovjek, čovjek koji svojim umom gleda u večnost. U osmi dan, u onaj dan u kome večno caruje Otac, Sin i Duh Sveti kroz sve vekove. Amin.